Ja te pitam ne, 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 ja ti iskreno kažem, onaj gajde kako ti god ti misliš da treba. Ne. Ja sam svoje završila, sam ja te sad pitam najlepše, najnormalnije. Ako ja imam priču, ušao sam sad Blamo, Jackson, ja, Filip, ne znam, još ko, još dvoje ljudi tu, sedmo i pričamo, pola sata. I posle pola sata ona dođe i sedne s nama. A ja treba da ustanem i dodem. Ne treba da odeš, ja ti kažem, radi šta god ti misliš da treba. Pa ja te pitam sad, neću da ostane da pitaš, ti znaš, posle da bude sutra. Ti vrlo dobro znaš šta ti treba da radiš, sad ti radi dobro, znaš ti. Ja ću se skloniti od svakog ovdje sad. Šta? Od svakoga ću ovdje se klonim sad. A što od svakoga? Zato što neću da ozim taciju da... Ti, posle ja idem iz kraja u krajnosti i u krajnosti, ideš u krajnosti. Pa ne, brate, ja tebi... Kad sam ja prišao da pričam s njom? Kad? Ko je to rekao? Pa, brate, ti neću te vidim u njenom društvu. Kada sam ja tražio njeno društvo? Boli me kurac, bre. Ne, nego neću ušto da sedim. Pa, ja sam joj navracim, šta? Da sedim na fotelju. Ajde, slušaj se pa mi. Boli me kurac, slušaj, nema da me napadaš više.